Tokom dana Milena Kačavenda popričala je sa Lukom Majčicom, a tom prilikom joj je otkrio detalj o Stefanu Kariću i Mensuru Ajdarpašiću, koji je sve šokirao. Naime, Luka je ispričao da mu je pred sam ulazak u elitu Karić poklonio naočare, koje mu je prethodno uručio Mensur. Međutim, tu ništa ne bi bilo sporno da to nisu upravo naočale Mensura Ajdarpašića koje mu je on poklonio u 5. sezoni Zadruge. On ti je rekao, Mensur je dao Stefanu Kariću i mijenjao se sa njim, onda ih izdao kao porodicu, Kariće. Rekli su mi da samo ne budem kao on, ja sam njemu dao namerno. On je meni iz inata dao ove, čitam ja ljude kao knjigu, rekao je Luka. To su Mensurove naočale, upitala je Milena. Ovo su iz sezone 5 naočare, Mensur je dao Stefanu, Karić njemu dao druge, razumeš? A ovo je meni Stefan dao, samo da mu kopam oči, objasnio je Majčica. Snimak je postao viralan na društvenoj mreži Instagram. A ostaje da vidimo da li će stići pitanje povodom naočara za Mensura.